lepo mesto za piknik. Zašto mi on stalno pada? Tako. Sad malo da otvorim. Šta ću sad da pojedem? Ponela sam neke voćkice. Imam list, 2 naranđe i 1 jabuku. Ajde, pošto nisam gladna, uzet ću jabuku. A jabuku, nemoj da ideš. Verujem, bila je ukusna. Bila je ukusna. A sada bi mogla makar malo da legnem, da se odmorim ispod ovog drveta. Nisam lepo zatvorila. Nema veze, zatvorit ću kada ustanem. Ej. Ko si ti? Ja sam gušter. Ja sam lizard. Ja sam gušter koji se zove lizard. Ovo je moja priroda i ja sam kralj ove prirode. A ti stojiš ovde. Ti ostani, jer vidim da si neka čista bubamarica. I nisi ništa bacila za sobom. Zašto? Ja volim da čuvam prirodu. Jer je priroda moj dom. Dobro, možeš da ostaneš slobodno, nemoj, kako da kažem, možeš da ostaneš. Ništa ti neće biti. Dobro. A šta da malo da se vozim sa svojim skuterom? U stvari ovo sa svojim trotinetom. Šta ti se desilo? Moja noga. Sačekaj to. Donesću ti nešto barem lekovito, važi? Dobro, samo požuri. A, moja noga. Čekaj me tu. Moja noga. Moja noga, moja noga. Moja noga. Moja noga.
stigao sam, vidiš? Ovo. Ono će ti pomoći. Ali gadno je. Ali ono će ti pomoći. Ovo je glava. Jel trebam da ga pijem? Naravno da ne trebaš. Samo trebaš da ovako da ti prođem. Da ti namažem nogu sa tim. Samo da ga uhvatim. Lečio si me, hvala ti do neba. Auć. Jesi li dobro? Jesam. Ja ću da ti poklonim ovo, jer, kako se zove, da se uopšte ne povrediš još više. Hvala ti, daj, kada me nešto boli, ja ću te se namažem s time. Jel smeta što sam ga stavila u hranu? Naravno da ne smeta. Ovo ne mogu da zatvorim. Što se ovdje dešava? Au. Nema veze, zatvorit ću kući kad odem. Hvala ti, gušteru. Nema na čemu. Ništa se ti nemoj zahvaljivati meni. To si ti sama uradila. Ali ti si me lečio, ne ja. Da, ti si me olečio. Hvala ti.